mene niko nije slikao. Baš čudno. Evo više me. Od nervoze. Kaže, hvala da se bijem. A nije da se bijem, nego da se brijem. Šta je to? Ti poslao meni poruku neku SMS. Dobro, dosadne reklame, da se šta druže moji smali. Da si se zapalio. Tako sam se bio premorio. I priča Vesta, priča Vesta. Se dobro ovako. A, ovako. Samo drndanje po mojim nerima. I tako danas dan prošla mirno. A nisam mogu da krenim što se pričala iz oka i panika. I eto ti ga sad. Moj druže. Ne znaš kako ti je to. Tako kako je. Čekaj,